Miroljube, da si predsednik Srbije, koji bi tvoj prvi poduhvat bio, šta bi promenio, izmenio? Dragi prijatelju, kao predsednik Srbije ne bi imao nikakva ovlaštenja. Imao bi vrlo mala ovlaštenja, ja to zovem nikakva ovlaštenja. Ja nemam želudac da budem predsednik Srbije u demokratiji. Čovjek koji je danas predsednik Srbije, on ima želudac, svaka njemu čast. To je dar od Boga. Znači, Bog je dao ljudima različite darove. Njega je dizajnirao da može da radi i da podnosi sve to što trpi i on, svaka njemu čast. To je dar od Boga. Mislim, i on je radio na sebi. Bez njegove slobodne volje ne bi Bog mogao preko njega da radi to što radi, ali ja ne bi mogao da... Mislim, jer predsednik Srbije ima malo ovlaštenja. Ja ne bi mogao to da radi. Ja mogu da budem... Mislim, mogu da budem. Kada bi me Bog pozvao da budem vrhovni sudija u teokratskoj državi, jer ja sam pričao kako funkcioniše teokratija i teokratija će sigurno biti obnovljena u Izraelu. Da će biti obnovljena u Srbiji, vidjet ćemo. Ja se nadam da hoće. Znači, Bog krene da tuče, da bije. Znači, uskoro će da se desi ono što je zapisano u Bibliji, kada se kaže, kada Bog kaže, dugo sam ćutao i pravio se gluv, a sada ću viknuti sa svoga mesta kao žena kad se porađa. I to će biti uvod u obnovu teokratije. Tako da ja mogu da budem vrhovni sudija, ako bi me Bog postavio, ako Bog proceni da ja imam taj potencijal, kao što je to bilo u drevnom Izraelu, kao što je bilo u vreme cara Dušana. Znači, a da budem ja predsednik ili predsednik, to, mislim, ja nemam ovlaštenja od demokratije. Mislim, mene da pozove predsednik Srbije i da mi da, da budem premijer, ja kao premijer imam malo ovlaštenje. Šta ja mogu da uradim? Mislim, u demokratiji su tebi vezane ruke. U teokratiji je druga stvar. Znači, u teokratiji, kad bi se obnovila teokratija, pogledaj kako bi to izgledalo, ja sam o tome pričao, imaš među prvim video emisijama na kanalu Pragmatikos teokratija i zadnja emisija u serijelu Teokratija, kako bi izgledao redosled koraka kad bi se obnovila teokratija, znači kako bi se zavodio red i kako bi se primenili dobri zakoni. Ključ je da se uvedu dobri zakoni i da se ukinu loši zakoni. Sve oko zakona. I zato Evropska unija insistira na prihvatanju određenih zakona. Znači, sve je u zakonu. Znači, ili ćeš... I on ti nameće svoje zakone, destruktivne, da te što više porobi. Teokratija je državno uređenje u kojem su postavljeni zakoni koji podstiču stvaranje dobrih ljudi. To se padavičarima ne sviđa. Imaju tri opcije. Kraj priče.